Ćao svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite po naslovu, još jedan edukativan video. A edukativan video naravno ne može da se sastavi u 2 minuta, 5, 7 i 10, tako da svako ko neće da gleda minimum 30 minuta, napustite ovaj video. Stvarno nema smisla, zato što je jako glupo da mi komentarišete video i da bilo šta shvatate ako niste odgledali ceo video, od početka do kraja. Znači bilo koji moj video, ako ne pogledate do kraja, nema stvarno svrhe da ga komentarišete. Mislim, stvarno vidim da ljudi uzmu pa mi komentarišu video i šta sam rekao i šta nisam rekao, kada ih pitam jeste pogledali do kraja, pa nismo naš. Pa ne možeš posle 5 minuta da pričaš o videu jednostavno ako ga nisi pogledao do kraja. Tema, volio bih da ovaj video snimim bez bilo kakvog seckanja i bilo čega, ali okej, ako nešto budem rekao ili budem previše onako razmišljao, nije frka da ga isječam. Tema je kako je to biti cigan u Srbiji. Ovo će možda biti jedan od prvih video snimaka na Balkanu i neko poput mene koji je tu da otvori dušu i da ispriča apsolutno sve, znači od malena do dana današnjeg, možda bude i duži video, znači od 30 minuta, možda i bude u 2 videa, vidjet ćemo. Kako sve to počinje? Pa eto počinje, na primjer, moja priča da mi je otac umro sa 2 godine. Znači, pre 26 godina moj otac je umro. Moja majka je imala nas 3, to jest ima i dan danas, i ona je naravno morala da radi od jutra do mraka, što se kaže, i jebi ga, sastavljali smo kraj sa krajem. Znači, bilo je stvarno teških perioda u životu, bilo je perioda da nemamo struje 3 godine. Ako se dobro sećam, 7. razred, 8. razred i 1. srednje, ja sam bio bez struje, skroz iskopčan. Možda je bio i 6. i 7. i 8. ali nisam siguran, tako nešto. Uglavnom, mi smo pod svećom, znači, radili domaći, grejali vodu u šerpu, pa se kupali, i tako snalazili se, 1000 puta je bilo da baš nema za hranu, 1000 puta, 10.000 puta bukvalno bilo da se nema baš ni za hranu, i da mama ode tako negdje u obližnu baštu pa da, kako se zove, nabere kukuruza i krompira ili kod nekog od familije da nam naseckaju malo nečega, znaš, i da nam namažu paštetu i hleb. To nije tema ovog videa, jer kao što vidite moj osmeh, ja nisam tu da kukam i da pričam neke stvari, ali želim vam objasnim, prvo, hajde pričamo o tome šta su cigani. Istorija kaže da cigani potiču negde između Indije i Egipta. Da, sad svako ko nije upoznao Indijce prave, i ajde kažemo i Egipćane, znaš, možda mu ova priča deluje malo smešno. Ali ja recimo koji sam stvarno puno Indijaca, baš pravih iz Indije, iz Bangladeša i tako tih krajeva upoznao, mogu vam reći stvarno da postoje jako, jako velike sličnosti. Pogotovo kod devojaka sam primetio jako, jako puno sličnosti. Znači, naše ciganke su jako slične Indijkama, baš pravim Indijkama. Sad, kada kažeš cigan, 90% ljudi, na primjer, u Srbiji ne zna da u Srbiji i generalno na Balkanu i našim prostorima nema mnogo pravih cigana, znaš, kao cigana, znaš. Ili je mađarski cigan, ili je rumunski cigan, ili je šiptarski cigan, ili je srpski cigan, ili znaš, svi su nešto kao polovično ili trećina ili ovo ili ono. Iskreno da budem, ja sam nekih, pa ne znam koliko tačno, ali 25 ili 30% cigan, ali iskreno budem, ja volim da kažem da je to 100%, da sam skroz cigan. Iako imam prezime Janković, iako su u mojoj familiji sa očeve strane većina bili srpskog porekla, sa majčine strane mađarskog porekla i svi govore mađarski. Opet kažem, ja sam crn i volim to što jesam, stvarno. Dok sam bio mlađi, bio mi je problem da to pričam i da to priznam, ali sada volim o tome da pričam i volim kada kažem da sam ja cigan. Da, zašto govorim cigan? Zašto ne govorim Rom? Godinama ljudima pokušavam da objasnim da reč cigan nije pogrdna reč. Reč cigan nije pogrdna reč. Kao kad nekome kažeš ti si Srbin, ti si Hrvat, ti si Bosanac, to nije pogrdna reč. Nego smo mi jednostavno sami napravili da to bude pogrdna reč. Reč Rom postoji nekih 40 godina. Koliko ja znam, ta reč je baš zbog toga došla
kao neki zakoni na snagu, da bi se jednostavno razlikovalo kada neko želi da te uvredi ili kada neko ne želi da te uvredi. Znači, lupam, ja sad radim na poslu i sad meni šef kaže, Đura, Romi ili Rome, uradi nešto, lupam, znaš, ja mogu da kažem, da, šefe, naravno, znaš, nije me uvredio. Ali kad ti neko kaže, cigo, znaš, ili cigane, znaš, onda lupam, ja mogu da ga tužim za to. Baš zbog toga je to napravljeno. Jer ako postoji samo ta jedna opcija da si cigan u svakom, kako se zove, izrazu, znaš, onda ja ne mogu da ga tužim i ne mogu da znam kada on mene vređa ili kad mene ne vređa. Jer on ako dođe na sud i ja kažem, on mi je rekao da sam cigan, vređao me, hoće kaže, pa dobro, ti ja si cigan, znaš. Ja mislim da zbog tako nekih stvari jednostavno sve to smišljeno da bi se jednostavno znalo kada ljudi pokušavaju da nas omalovažavaju, a kada imaju respekt prema nama. Sada, reč Rom postoji 40 godina, koliko ja znam. A reč ciganin postoji preko 1000 godina. Znači, postoje neki spisi, postoje latinske knjige u kojima se cigan naziva cigan. Latinci su govorili cigano. Znači, trebalo bi da reč cigan potiče od reči cigano. Dan danas i Španci kažu nešto slično cigano ili tako nešto. Nemci kažu cigojner. Kako se zove. Tako da kažem Rom i Romi. Zna se šta su Romi. Romi su Rimljani. I uvijek su bili. Kao što imate fudbalski klub Roma. To nije slučajnost. Romi su Rimljani. Znači, kad smo vam rešili to, znači, cigani su cigani. I nijedna pesma ne kaže Rom sama najljepši, nego kaže ciganin sama najljepši. Tako da kažem, mi smo generalno problem napravili oko toga što se mi kao šator vređamo. I kad kažeš nekome ciganu, cigane, znaš, on kao, jebaću ti mamu, ovo ono. Ma niko neko kaže cigano, ja kažem, dobro, ne kontam. Ok, Srbine, šta sad, znaš ono, ne kontam. Brate, ti si cigan. Pa dobro, ne kontam, mislim, ti si Englez, šta sad, ne razumem. Da smo se mi svi ponašali tako, ja mislim da uopšte ne bi bilo uvrede niti ičega. Sada, gde je problem kod cigana? Da, najveći problem kod svih cigana je to siromaštvo. Zašto? Cigani su bili siromašni i pre 1000 godina. Znači, kaže se da su i tada radili najgore poslove, znači ono, bukvalno prali noge ljudima, ne znam, brisali te neke, šta su, ne znam, brate, šta nose ljudi na nogama i prali odeću za druge i prosili, tako da su još i pre 1000 godina, kaže, ljudi oduvek, znači cigani bili siromašni. I da cigani baš imaju taj neki mentalitet da budu siromašni i da budu, i da kradu. Ne sad svi, aj sad da pričamo o tome. Ne krade svaki cigan. Postoje mnogo poštenih cigana, ali eto, kroz istoriju, pre, naravno, 1000 godina, pošto, naravno, tad nisu postojale granice i sve to, i onda su se oni konstantno selili. Zato danas cigani nemaju svoju državu. Zato što su se oni konstantno selili. I kada je došlo vreme da se kaže stop, oni su bukvalno išli od mesta do mesta, od države do države i svugde su kraduckali od ovog, od onog, od ovog, od ovog, od ovog, do onog. Kada je došlo vreme da se kaže stop, sad ste tu gde jeste svi, oni više nisu imali od koga da kradu. I onda su naravno morali da počnu da kradu jedni od drugih. Tako da kažem, danas to nije tako. Danas postoji mnogo vrednih cigana, mnogo poštenih cigana, mnogo školovanih i ljudi koji mirišu i koji su kulturni, koji se lepo izražavaju i sve to. Sad, ajde da ispričamo obe strane. Postoje dve strane zbog čega je situacija u zemlji ovakva. Naravno, prema ciganima. Dve strane. Jedna strana su krivi ljudi iz Srbije. Naravno, vlast, komšije, prijatelji, poslodavci i svi ostalo, a sa druge strane smo krivi mi. Sad ću da vam objasnim zašto smo krivi mi. Ajde prvo da krenemo od sebe. Ja sam imao situaciju da ja priđem, na primjer, devojci na stanici i da hoću da pitam koliko je sati. I ja kažem, izvinite, a ona telefon hvata i ovako. I ja kažem, samo bih hvala da te pitam, koliko je sati. Znaš, ono, 2:30. Znaš, to je istina, znači, to se stvarno desilo. Bio sam imao situacije, recimo, da treba da putujem do nekog mesta, koje, ne znam, 40 minuta ima do tog mesta da se putuje. I ja kad uđem u autobus,
u početku sam kontao se ljudi malo čudnije ponašaju. To je bilo pre, odmah da nagovestim, pre 7-8 godina. Da nagovestim da su se ljudi počeli ponašati malo čudno. I sad ja sam primetio da su oni čudni, ali nisam kapirao u početku zašto. Kasnije sam ja skontao. Čim ja uđem u autobus i stanem pored ljudi, oni stiskaju svoje novčanike, stiskaju ruke u džepovima i samo me gledaju ovako. I samo me gledaju, hoću li ih džepariti. Tako da ja kada sam skontao što oni rade, ja sam bukvalno znao ono 45-50 minuta i sat vremena vožnje da u tom autobusu ako se držim gore za šipke, kao biceps, da se držim ovako za šipke gore i da kako se zove, ma i više ima 8-9 godina, vrate mili. Pošto sad kažem, vozio sam sa autobusom, a toliko dugo imam auto. I kako se zove, tako da sam ja znao bukvalno po sat vremena da se vozim u jednom smeru i tako da držim ruke gore, da budem u fazonu, evo, jel vidite, tu su mi ruke, mislim, čime ću vas opljačkati, jedino nogama ili zubima da vas pokradem, znaš. Tako da, generalno ljudi jesu malo krivi što su sve te ljude, što se kaže, generalizovali i što misle da su apsolutno svi isti. Ne, nisu svi cigani isti. Postoje ljudi koji pričaju strane jezike poput mene, koji sam učio stvarno dosta stranih jezika, sporazumevam se, obišao sam pola Evrope, upoznao sam desetine hiljada ljudi, trenirao sam fudbal. Dok, na primer, sad da se vratimo na drugu tu stranu, zašto su ljudi krivi? Zašto smo mi krivi? Ne možemo da krivimo te ljude koji mrze cigane, koji se plaše cigana, zato što 90% njih imaju loše iskustva sa ciganima, znaš. Ja se sećam, recimo, dok sam odlazio na jedno mesto gde su sad, ajde kažeš, bukvalno cijelo selo je samo cigani, i ti sad kad uđeš u taj autobus, to je bilo apsolutno svaki dan. Znači, svakih sat vremena, jedni te isti ljudi. Grupica ljudi koji konstantno ulaze i džepare. I kradu džepare, otimaju, i to rade stalno, i to rade konstantno. Dosta prevara, dosta napadanja po gradu, dosta sranja, pravili jesu cigani. I onda dolazimo do te situacije da ne možemo da krivimo ni ljude iz Srbije koji jednostavno imaju takva mišljenja kad su oni opljačkani, kad su oni jednostavno pokradani i sve to. Znači, sa te strane, naši su stvarno pravili loše stvari, loše greške. Dosta cigana postoje koji imaju sve uslove da se okupaju, da lepo izgledaju, da se lepo obuku i sve to, a on opet izabere da se ne kupa po 7-8 dana, znaš. Zato kažem, postoje stvarno neki cigani sa kojima ti ne možeš da sedneš i da porazgovaraš normalno. Jednostavno, nisu dovoljno inteligentni. Oni pričaju, na primjer, samo srpski jezik, a opet ni taj srpski jezik ne znaju ni neki, ajde kaže, srednji nivo. Jednostavno, pola slova ne znaju da kažu, ne znaju da se sporazumevaju uopšte. Jednostavno, 90% reči ono koje ti koristiš, znači oni imaju vokabular bukvalno od 400, 500, 600 reči koje koriste i to je to. Jednostavno ne žele dalje da nauče apsolutno ništa. Sad, dolazimo do toga da postoji, na primjer, određena vrsta cigana koji voli mnogo da se folira. Sad da vam kažem, to je jedan jako čudan, ne znam, to je taj neki čudan sindrom, znaš, gde postoje ljudi, na primjer, kojima je bitno da imaju ne znam kakav auto, na primjer. Sad kažem, ne znam, ima brutalan neki auto, BMW, Mercedes, ono koji košta, lupam sad, ajde, ne znam, 4, 5, 6 hiljada evra, 10 hiljada evra, nebitno. Ali kad uđeš, na primjer, kod njega u kuću, lupam, dešavalo se, uđeš u kuću kod lika, ono nema WC. A ima BMW, razumeš, ono neki novi, razumeš. Ili ne znam, ono prljav, skrnav, jednu tistu majicu nosi 3 meseca bukvalno, razumeš, ali on ima BMW, razumeš, i to je to. Znači on ima BMW i vi svi crknite u kraju, samo da vi vidite da sam ja bogat, da ja pokažem ko sam i šta sam, znaš. O tome se radi, znaš, postoji ta određena grupa ljudi koji rade loše stvari. I zbog toga nas ljudi ne vole. A isto tako, opet kažem, postoje ti ljudi, postoje naravno inteligentni ljudi koji imaju razumevanja, koji znaju da nismo svi isti, mene grle, ljube, pruža mi ruku, svi, ali opet kažem, postoji dalje ta neka mržnja i ta neka netrpeljivost kada se pojavi negde neko tamnoput ili crn kao ja. Sad, svako ko kaže da to nije istina, ja postiću samo jedno pitanje. Ja sad odem, na primjer, u pekaru i da se zaposlim kao prodavac u pekari. Ne kažem svaka,
Aj sad da ne kažemo svaka pekara, možda će me negdje i primiti. Ali ja recimo imam situaciju gdje je jedan moj dobar drugar, radio je sa mnom godinama, 3-4 godine sa mnom radio i ja znam situaciju gdje je on, kako se zove, otišao u pekaru i pitao se zaposli, gazda mu je otvoreno rekao, vidi, kaže, druže, neću da te lažem. Znaš, da ti prodajem sad priču, ne treba nam radnik ovo ono, ali neće ljudi hteti da uzmu hleb iz tvoje ruke. I to je istina. Postoji stvarno određena grupa ljudi, mnogo ljudi, koji, na primjer, neće hteti da uzmu hleb kad im ja dam iz moje ruke. Tako je kako je, znaš, ne sad ulazim u te neke duboke teme, zašto, kako, ko, gde, šta, ali tako je kako je. Znači, postoji ta neka netrpeljivost, postoji to neko gađenje ljudi prema nama i zbog toga država već godinama pokušava da, kako se zove, ajde kažemo na neki način pomogne ljudima koji su romske nacionalnosti ili ciganske. Kako im pomažu? Tako što hoće da im pomognu recimo oko kupovine knjiga, oko ocena, oko bodova za fakultet, oko neke odeće, oko... Recimo kad sam ja bio 7. ili 8. razred, bile su neke prilike da se ide na more i svašta nešto. Sećam se da su mi kupili patike, da su mi kupili majicu i tako nešto je bilo, pomoć. Sad naravno, sa druge strane uvijek postoje ljudi koji će se bune. Kao šta, moje dete, znaš, moje dete mora da plaća knjige, mora da plaća ovo, mora plaća ova, cigani kao imaju džabe, znaš. Sa te strane kad gledaš, ok, nije pravedno da tvoje dete plaća, da moje dete ne plaća, znaš. Ali opet sa jedne strane morate da shvatite da jednostavno, evo, objasnite mi kojom silom, na primjer, moja majka, sad da se vratim u to vreme nazad, moja majka, izgubio sam oca, jednostavno siromašni smo, kojom silom moja majka da stvori, ne znam, 100 evra za mene, 100 evra za sestru i 100 evra za vrata. 300 evra, rode! Gde ona to da nađe za knjige? Gde su sveske? Gde je užina? Gde je odeća? Gde je ovo? Gde je ono? Znači, mama sa ono platom 30.000 u to vreme, znaš. Tako da kažem vam, postoji ta neka pomoć koja se dodeljuje i koja je stvarno mnogo ljudi pomogla. Ja sam iskreno isto prihvatio tu pomoć kad sam bio neki 8. razred ili 7. razred. Kasnije kada su želeli da ja idem dalje na fakultet, ja nisam želeo da idem na fakultet. Zašto? Iz razloga što sam znao svoje mogućnosti, znao sam ko sam i znao sam šta sam i znao sam čime želim da se bavim. Iako je mnogo ljudi bilo protiv toga, ja sam rekao ne želim, jednostavno škola nije za mene, srednju školu ću završiti, a sad ću vam reći zbog čega ću završiti srednju školu. Ja da sam se pitao, ja u srednju školu nikad kročio ne bih, sad ću vam reći zašto. Ovaj nokat me zjebao. Ja iz srednje škole nisam naučio apsolutno ništa. Dobio sam vozačku dozvolu, završio sam srednju školu za vozača, to je jedina korist. Ali da se razumemo, ok, naučio sam pravila saobraćaja, znakovi, ovo ono. Ali da se razumemo, ja iz srednje škole nikakvo znanje nisam poneo. Ja krenuo u srednju školu, ona meni priča o istoriji, drži mi predavanje o istoriji, kad je bio ovaj rat, kad je bio ovaj rat. Jel ti mene bre ženo zajebavaš jebote? Ja upisao školu za vozača, bre, ti meni pričaš o istoriji, bre. Boli me, bre, uvo, bre, za istoriju. Mislim, ne boli me uvo za istoriju, ali nije ni vreme ni mesto. Treba da učimo o automobilu, možda o delovima, o putevima, o znacima, da se posvetim od jednog dana budem takav vozač, da to puca, gde god da se pojavim, razumeš, da se ljudi tuku oko mene. A ne, vi ćete posvetite likovnom i fizičkom i budalaštinama u srednjoj školi i kad dođe taj moment da treba da znam znakove ovo ono, tome ćete da posvetite najmanje vremena. I onda ćete dobijete šta? Ubice u gradu, bukvalno. Svaki treći koji vozi nema pojma da vozi. Nemaju ljudi pojma da voze. Ja da se pitam, ja u srednju školu nikad ne bih išao, ali još dok sam bio neki, ajde kaže, 7. razred ili 8. razred, puno sam razmišljao i puno sam slušao šta ljudi pričaju. I mnogo puta sam čuo taj neki argument koji glasi, a šta ti nemaš ti pojma, ti nemaš srednju školu. Šta ti nemaš srednju školu, nemaš, ne znaš, nisi ni školu završio, znaš. I ljudi u 90% situacija koriste taj neki argument kao šta ti nemaš školu i ti automatski znaš kao nisi u pravu, znaš. Ja sam skonto to, čak i kada si ti u pravu, čak i kada ti kažeš nešto pametno, u čemu god da si bolji od te osobe sa kojom vodiš raspravu, njegov argument će uvijek da bude, a šta ti nemaš školu? Ja sam puno razmislio o tome i rekao sam, sad ću ja da završim školu. I ajde vidimo šta ćeš da mi zameriš, majke ti. Ja sad kad uđem, na primjer, sa ljudima u neku raspravu i kad ja njima naravno argumentovano odgovorim na 20 pitanja,
Oni stalno oko i gledaju. Ja kažem, ok, sad ja tebe da pitam, kad si ti toliko inteligentan, imaš isto godina ko ja, prvo da vidimo gde si putovao. Ljudi stali gledaju, znaš ono kao, pa brate, znaš ovo ono, šta brate ovo ono, bio 2 puta do Sutomora i to sa mamom i tatom, znaš. To su ti danas uspesi ljudi koji mrze cigane, koji mrze apsolutno svakog, koji misle da su inteligentniji od svakog. 90% ljudi nije vidjelo dalje od Srbije. 90% ljudi nemaju devojku. Viđaju se s prostitutkama. Viđaju se sa, kako se zove, ožene neku devojku, devojka bila sa 40 njih. Zato kažem, hajde da probamo da pronađemo nešto u čemu su cigani dobri i da ih cenimo po tome. Znači da gledamo od njih neke stvari, to jest od nas, i da krenemo da ih cenimo zbog toga. Prvo, kod cigana jako malo, na primjer, ima homoseksualaca ili pedera, da se razumemo. Znači, jedan u 10.000. Ja sam za jednog lika čuo i to pre godinu dana u Zadruzi, onaj Neca TikTok. Ja nikad više u životu nisam čuo, ako upoznao sam 10.000 njih, 100.000 njih. Ja nikad nisam čuo da je neki cigan peder, da se razumemo. Čak i onaj koji je, što se nešto kao po internetu čuje, vamo tamo, to se baš vidi da ima ozbiljan psihički problem. Znači, prvenstveno, cigani su straight. Druga stvar, porodica. Svaki ciganin ima dosta dece. Ok, sada ne ulazimo u tu priču, prave decu, siromašni su ovo ono. Ali imaju potrebu da stvaraju porodicu i imaju potrebu da odgajaju svoju porodicu. Sad, treća stvar. Pogledaj kako se cigani ponašaju jedni prema drugima. Ok, možemo se mi posvađati. Ja i moj brat se posvađamo na krvi nož. Na krvi nož ubio bi ga golim rukama. Ali kad me neko drugi dira, 50 njih dolazi, 100 njih dolazi. Čak i oni dolaze, familija s kojima ne pričaš ono godinama. On će da dođe sekirom jebenom, razumeš, i da te razlupa. Zašto ne bismo tako neke stvari krenuli da učimo od cigana, na primjer? Jer ja primećujem da, na primjer, dosta Srba ima taj problem, da nisu dobri sa braćom, da nisu dobri sa familijom, da nemaju na koga da se oslone. Eto, na primjer, imamo sad slučaj ove youtuberke koja se ubila, sada ne pokrećemo tu temu, ali mnogo ljudi ima taj neki problem, te samoće, nisu mnogo društveni, znaš, previše su na tom internetu, nemaju s kim da popričaju, nema ko da ih posavetuje i sve to. Zato kažem, kada bismo ušli u istoriju, i ja uvijek postavim ljudima pitanje, kroz jednu šalu, jel vi znate, rekao, da nema nas cigana, vas Srbe niko ne bi voleo. To jeste šala, ali ja kad se šalim, uglavnom, ima tu uvek malo istine, znaš. Zašto? Jer ja uvek ljudima govorim, pogledajte Sloveniju, jesu odvojila prva Slovenci, jesu. Pogledajte Bosnu, jesu odvojili, jesu. Pogledajte Hrvatsku, jesu odvojili, jesu. Crna Gora, ode. Svi odoše. Ko vam je ostao? Gledajte šta se desilo na Kosovu sa Albancima ili ne znam ja. Sada ne ulazimo baš u te duboke teme. Ali, gledaj koliko ima cigana u Srbiji. Cigan nikad neće pokušati da preotme vlast. Znači, mi živimo u Srbiji i nas taman ovdje bilo milioni, 10 miliona i 20 miliona i 30 miliona. Mi poštujemo ovu zemlju, mi volimo Srbiju, mi se zalažemo za to da Srbija bude od Srba. Ja čak verujem da 90% ljudi cigana se zalaže za to da je Kosovo Srbija. Znači da tu nema apsolutno nikakve rasprave. Ok, sad trenutno nije, oduzeto je, bit će vraćeno, bla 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 bla, ali cigani su jedina nacija na planeti Zemlji koja podržava Srbe. Jel možete vi meni to da verujete? Zašto? Svako ko nije bio u inostranstvu, ko nije bio u Austriji, ko nije bio u Nemačkoj, ko nije bio u tako nekim zemljama, ne zna šta znači srpski pasoš. Pazi, verujte mi šta vam pričam. Isto koliko određena grupa ljudi Srba u Srbiji ne vole cigane, isto tako u inostranstvu ljudi ne vole Srbe. Verovali ili ne, mnogo ljudi mrzi Srbe. Znači ti kad odeš u Nemačku ili u Austriju, zašto se, na primjer, u Austriji ste primetili da ko je to u Austriju ko je bio da se Srbi samo druže sa Srbima, da se naši samo povežuju s našima. Retko ćeš ti vidjeti da se Švaba druži sa Srbinom.
Ima sigurno situacije, ali jako retko. Naši se druže sa našima. Zašto? Zato što nas oni ne vole i nikad nas neće voleti. Može da ti da i posao i stan i sve, nikad se ti nećeš osjećati u njegovoj zemlji kao kod kuće. Veruj mi. Zato vam ja to pričam, da treba da se potrudite da nam svima bude lepo. Znači, ciganima treba da bude lepo u Srbiji. I da date primer celom svetu i svima, što se kaže kako to treba da bude. I ovo sam malo pojačao, možda će sad biti previše glasno, nema veze. Tako da kažem, to je samo jedan deo svega toga. Mnogo problema sam u životu imao zbog toga što sam cigan. Ali opet kažem, i mnogo ljudi sam upoznao koji su bili u fazonu kao, brate, ja nemam tebe zašto da mrzim. Jel se lepo oblačiš se, jel ideš u školu, jel lepo pričaš. Mirišem uvek, razumeš, znači parfeme koristim 10 vrsta, skupih parfema. I od uvek sam se trudio da se stvarno izdvojim, da dam svoj primer drugima preko sebe. Ali verujte mi ljudi, jako je teško. Stvarno je jako teško. Zato što, kako da vam objasnim, ako dolaziš iz neke porodice ili iz familije ili nema pojma ni ja, koja je siromašna. Dajem vam sad primer, zamislite porodicu u kojoj ima 10 članova. Od tih 10 članova, 2 može da uspe. Da kažeš da napravi nešto u svom životu, inostranstvo, posao, dobra plata, da nauči jezike, da putuje po svetu, ovo ono, ali gde je problem? To 2 koje uspeju, oni će uvek imati taj problem od ovih 8 koji će konstantno da ih vuku dole. Brate, znaš, imaš da nam pošalješ 50 evra, 100 evra, brate, znaš, imaš ovo, imaš ono. I onda ti kad malo bolje razmisliš, ok, naravno, treba pomagati svoju porodicu, treba pomagati svima, ali, gde je problem? Problem je što koliko god da zaradiš novca, nikad ti neće biti dovoljno. Znaš, oko mene ljudi pitaju, brate, šta radiš ti sa tolikim parama? Ja stvarno lepo zaradim. Ja sam obišao stvarno dosta zemalja Evropske unije i bavim se internet zaradama. Stvarno zaradim vrhunski. Znači, znali smo da zaradimo 6 mesečnih plata nečih u Srbiji. Ali dođe kraj meseca, razumeš, ja nemam 100 evra u džepu. Zašto? Zato što kada dolaziš iz jako siromašne zemlje i siromašne porodice, ti konstantno imaš nešto da radiš. Znači, recimo, ja sam sad ovaj mesec, kažem, zaradio lupam 2000 evra. A neki moj drugar, na primjer, zaradio je 300, ali njemu su roditelji obezbedili sve. Znači, on ima kuću, on ima laminat, on ima grejanje, on ima šporet, on ima PVC prozora, on ima sve. Kompjuter, ovo ono. A ja nemam ništa od toga. I onda ja kad zaradim tih 2000 evra, ja prvo moram da stavim laminat. Pa sljedeći mesec aj stavit ću PVC prozore. Pa ovaj mesec ajde uradit ću krov. Pa ovaj mesec aj betonirat ćemo terasu. Pa ovaj mesec aj stavit ćemo crepove. Pa sljedeći mesec aj klimu. Pa sljedeći mesec... I to se sve mnogo oduži. Apsolutno stalno imaš nešto da radiš. I koliko god novca da zaradiš, nikad nije dosta. Šta je rešenje? Rešenje je jednostavno samo ostaviti sve i otići. Otići svojim putem i probati sam za sebe nešto da stvoriš. Bez da dozvoliš da te bilo ko druge vuče. Jer ako te bilo ko druge vuče, ti nikada nećeš uštedjeti ni dinar, nikada nećeš osnovati svoju porodicu, familiju, nikada nećeš napraviti ništa. Jer ćeš uvijek imati te neradnike koji će, znaš, joj brate, daj ovo, kupi ovo, znaš, kako možeš, zaboravio si brata, zaboravio si sestru i sve to, znaš. Ok, naravno kad neko baš mlad, kad je neko klinac, pa jednostavno nema nikakve mogućnosti, znaš. Ali kažem vam, verujte mi, postoji to jednostavno gde te porodica, familija i okolina konstantno vuku dole i da ti jednostavno nikad apsolutno ne možeš da napraviš nešto ozbiljnije zbog toga. Tako da to je generalno problem cigana u Srbiji. Stvarno sam želeo da skrenem ljudima pažnju da nismo svi isti, da stvarno postoje cigani koji su pošteni. Eto, meni je baš neki dan jedna koleginica rekla, jeste, ja ne mrzim, kaže, nikoga, znaš, ništa, ali stvarno, koja god cigana sam upoznala, je nepošten. Jednostavno nije pošten. Zajebat ćete, prevarit ćete i to je u krvi.
I to je istina, stvarno jako mnogo ima tih prevaranata i svakakih, ali opet ja kažem, evo sad imaš priliku, mene si upoznao. I tako je. Tako da ja sam stvarno mnogo ljudi upoznao koji su promenili mišljenje generalno o ciganima kad su čuli moju priču. Znači, postoje cigani koji su talentovani, koji su pametni, koji hoće da uče, koji hoće da žive, koji hoće pošteno da zarađuju, koji hoće da budu jednostavno fini kulturni ljudi i časni građani, što se kaže. I najbolje je uvek dati primer po sebi. Jer džabe da ja pričam nekome, brate, znaš, ti moraš, na primjer, da se kupaš svaki dan 2 puta, džabe ja to njemu da pričam ako se ja ne kupam. Znaš, jednostavno, ta priča ne pije vodu. Znači, ja moram da dam primer po sebi. Lupam, ako se on ne kupa, ja ne vredi njemu da skrećem pažnju. Ali on kad vidi da ja svaki dan mirišem, da ja se lepo oblačim, da meni prilaze devojke, da me gotive, da ovo, da ono, da mi daju komplimente, on će sigurno zapitati šta on to pogrešno radi. Znaš. I zato kažem, najbolji smo primer sami po sebi, najbolja smo reklama sami po sebi. Ja godinama se stvarno borim za to, da ljudi skontaju da nisu svi cigani isti, da postoji mnogo dobrih ljudi, da konačno već jednom dođe to vreme kada ćemo biti prihvaćeni u društvu i svugda i da jednostavno, kogod misli da to ne postoji, vara se, verujte mi, jer ne možete vi to osjetiti dok ne budete u toj situaciji, verujte mi. Ja kad prođem pored čovjeka na ulici, znači me kad pogleda ovako u oči, ja tačno odmah osjetim, jer osjeti se tu neki leptirići u stomaku. Kad uđe neko, razumeš, i kaže mi dobroveče, ja tačno osjetim u njegovom glasu da li me gotivi ili me ne gotivi. Ja u pogledu njegovom vidim da me mrzi, vidim da me čovjek mrzi, a na primjer dođe, osjetim da me mrzi i krene tako nešto, pa znaš, brate, ti si Rom, ovo, ono, ne bi ja tebe da uvredim. Ja kažem, što biste vi mene uvredili? Pa znaš, vi ste meni svi su ljudi, znaš, ovo, ono. Pa evo, sad si me već uvredio. Čim ti moraš da naglašavaš, mi smo svi ljudi, znaš, vi Romi, ovo, ono, znaš. Čim se ti plašiš da ti mene ne uvrediš i čim ti razmišljaš o tome da li ćeš ti mene uvrediti ili nećeš, ti si mene već uvredio i već si me stavio u tu neku, kako se kaže, poziciju da budem uvređen. Jer dajem vam sad primjer, ja imam drugare, mnogo dobre drugare. Dođu kod mene, razumeš, ono, nasred ulice. Gde si, Đuro, bre, cigan šturo jedna, razumeš, lupa me po glavi, znaš, ono. Ao, brate, kakav si cigan, ovo, ono, znaš, i tako. I kako se zove, ja u njihovom glasu ne osjećam ni trunku. Znači, ni trunku, kako da kažem, mržnje. Znači, ti mene zovi kako hoćeš. Zovi me i konju, zovi me i majmune. Zovi me kako hoćeš. A ja ću u tvom glasu, tvom ponašanju, tvom pogledu. Ne može, oči ne lažu, druže. Ja ću u tvom pogledu da skontam da li ti mene gotiviš ili me ne gotiviš, znaš. Džabe cijela ta priča, pa znaš, mi ne bismo da se uvredimo, pa znaš, Romi ovo, Romi ono. Ti to govoriš samo iz razloga što jednostavno želiš da se praviš da si fin. Da te ne bi tužio, da ne bi ovo, da ne bi ono, ako dođe do nekog problema. Džabe tebi što ti govoriš Rom, kad ja u tvom glasu osjećam da ti mene mrziš. Bolje kaži cigan, brate. Nema veze. Ja prvi koristim taj izraz i govor. Ima nešto u tome to ciganska posla. Ima nešto u tome, ja to znam. Ja poznajem ljude za koje ja kažem, brate, ne mogu da verujem kakav cigan. I to je neki izraz jednostavno koji, tako je kako je, stvarno postoje takvi ljudi. Postoje prevaranti koji jednostavno mora da te prevari. Hoće ti proda, ne znam, nešto, neki telefon, ovo ono, brate, ma kida telefon, neš naći nikakav, ovako neš naći nikad. Ti mu poveraš, uzmeš to, izađeš i sutra ga zoveš, jebi ga, brate, kako ja da znam da ga ti nisi zajeba. Apsolutno mora da te zjebe. A svaki auto koji ti proda mora da ti proda pokvareni. Znaš, postoje takvi ljudi. Postoje ljudi koji, na primjer, ne znaju da se brinu o svojoj higijeni, o sebi, o, kako se zove, o svojoj kući i o svemu ostalom. Ti kad kod njih dođeš u kuću, to je nešto stvarno katastrofa.
ima dobar auto, ima ne znam 3 kuće, ima ne znam ni ja koliko para, a opet ti kad uđeš ono u dvorište ili ne znam ni ja gde, ti vidiš da vidiš nehigijenu, vidiš ne znam šuto ovde, vidiš ovde patika, ovde govna, ovde ovo, ovde ono, znaš. Ali opet kažem, samo je bitno to šta će komšija da kaže, znaš, šta će okolina da kaže, bravo, znaš, vidi on ima auto 10.000 evra, znaš. Tako da kažem, postoji taj neki mentalitet i neki ljudi koji su takvi, ali opet isto tako želim da kažem da nisu svi takvi, znaš. Da jednostavno, ne znam više, tamo sam mnogo stvari da kažem, ali sam mnogo stvari zaboravio. Hoću da kažem da stvarno treba svi da dajemo primjer po sebi. Svako ko ne voli cigane jednostavno treba da sedne sa mnom i da me upozna i da popričamo oko svega i da skonta koliko u stvari imamo zajedničkih tema i koliko nas se mišljenja podudaraju i koliko imamo zajedničkih prijatelja i sve to. I ja sam stvarno dosta ljudi promenio mišljenje u svom životu. Tako da nadam se da sam i ovim videom promenio bar nekome mišljenje, a mi ćemo se još dalje baviti svakakvim temama u budućnosti. Hvala vam ljudi na gledanju, vidimo se u nekoj od sljedećih epizoda.